Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo rešavati jedan zanimljiv praktični zadatak iz krivolinijskih integrala prve vrste. Potrebno je da nađemo masu luka neke materijalne krive, odnosno kružnice koja je zadata parametarski x jednako kosinus t, y jednako sinus t, te se nalazi između 0 i pi, uključujući 0 i pi, ako je njena linearna gustina u svakoj tački xy jednaka y jednako gama od xy. Dakle, mi imamo zadatu kružnicu u parametarskom obliku da ide od 0 do pi, to je praktično neki polukrug, dakle ide od 0 do pi i imamo taj luk, potrebno je da nađemo masu tog luka ako je gustina u svakoj tački zadata ovom formulom. Ako želimo da nađemo masu luka, koristimo formulu da je ona jednaka integralu po luku AB od t funkcije gama xy dl. dl je diferencijal po krivoj. To je sada dalje jednako. Umjesto ovog gama po xy možemo da napišemo y. Znači to će biti jednako integralu po AB od y dl. Mi ovdje u zadatku imamo sreće da je naša kružnica zadata parametarski, to jest imamo pomoću tog parametra t neku vezu između promjenljivih x i y. Sada taj integral možemo da preformulišemo da će to nama biti integral od 0 do pi, pošto naš luk ide od 0 do pi od y, a šta nam je y? Y smo parametarski zadali kao sinus t i da vidimo šta je nama dl. dl mi možemo da nađemo po formuli da je to jednako korenu iz izvoda x po t na kvadrat plus izvod od y po t na kvadrat. Dakle, to će dalje biti jednako korenu iz, x nam je kosinus t, izvod od kosinus t je minus sinus t, pa dignemo ga na kvadrat, plus izvod od y po t, y je sinus t, izvod od sinusa je kosinus t, zatvorimo zagradu pa sve to na kvadrat, dt. Ovdje sam zaboravio dt, to je sada dalje jednako, minus sinus t pa na kvadrat, to je sinus na kvadrat t, plus kosinus t na kvadrat, to je kosinus na kvadrat t, dt. Sad mi imamo ovdje u zagradi sinus na kvadrat t plus kosinus na kvadrat t, to je trigonometrijski identitet jednak je jedinici, znači to je dalje jednako koren iz 1 dt, koren iz 1 je 1, pa dobijemo 1 puta dt ili samo dt. Dakle, mi ćemo ovo dl menjati sa dt. Dakle, potrebno je samo da izračunamo ovaj integral od 0 do pi sinus t dt. Sva sreća, on je tablični. Integral od sinus t je minus kosinus t u granicama od 0 do pi. To je dalje jednako. Sad zamenjujemo granice. Minus prvo menjamo gornju granicu, znači to će biti kosinus pi minus kosinus od nule. To je dalje jednako minus kosinus od pi, to je kosinus od 180 stepeni, kosinus od 180 stepeni minus 1, minus kosinus od nula stepeni je jednak jedinici. I to je dalje jednako minus, minus 1 minus 1 to je minus 2, a minus minus 2 je zapravo 2. I mi dobijemo zapravo da je masa luka ove naše kružnice sa ovom datom gustinom jednaka 2. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.